Olimpik plaža je letovalište u podnožju planine Olimp na obali Egejskog mora, udaljeno svega 2 km od Paralije. Pesak je zlatno-žut i sitan. Uz dugu i peščanu plažu smeštene su taverne i kafići, kao i prodavnice sa sportskom opremom i stvarima za plažu. Temperatura vazduha u avgustu je 32 stepena, a voda 25 stepeni. Talasi nisu veliki, ponekad znaju da budu. Na primjer, juče su bili jako veliki, ali u većini slučaja su ovakvi kao sada. Ti talasi onda nanesu često i travu i voda se malo uzburka i ne bude baš pogodno za kupanje. Ali generalno to bi bilo to, sve ostalo je skroz okej. Nema tu smeća, nema kesa, nema plastičnih boca, samo malo voda nanela travu i to je to. Manje više ostalim danima ne bude ovako. Iznenadilo me je to što je plićak jako dugačak, do bova bukvalno može da se ode, a može da se stoji u vodi, znači do struka je voda maltene. Najviše nam se sviđa to što su domaćini Grci veoma uslužni i ljubazni. Gde god smo išli, oni su činili da se osjećamo kao kod kuće. Naročito ako čuju da smo iz Srbije, budu naročito ljubazni. Ima dosta lokala gde može da se sedne, nešto pojede, popije. U suštini plaže su takođe isto jako lepe, velike. Uspomenu koju ću poneti, naravno toplo more, lepo vreme što nam se poslužilo, ukusnu hranu, duge šetnje i to je to. Ovo mesto na interesantan način spaja sve ukuse i potrebe posetilaca. Olimpik plažu uglavnom posećuju turisti iz istočne i jugoistočne Evrope, što stvara osjećaj bliskosti u nepoznatom društvu. Osim restorana i dobre klope, šta to ljudi ovde mogu da nađu? Pa lepe plaže, pristupačno mesto, nije toliko skupo, realno da se ne lažemo za naš džep i najbolje mušterije, u principu najviše volim kad mi dođu naši Srbi, ali najbolje mušterije su Bugari. Oni ne gledaju, ne pitaju šta koliko košta i naručuju velike ribe. A šta imaš u ponudi? Ima sve. Šta najviše ide? Kod naših najviše ide punjena paprika kod drugih riba. 28-29 godina kako sam ovde, a dolaze najviše Srbi, ali kako je ušlo u Evropsku uniju i Rumuna, Bugara ima dosta, ima i ostalih, ali ovaj deo ovde najviše radi sa Srbima. I šta mušterije najviše traže? Kod nas kape, mi radimo s tim. Mada imamo ovo PAOK Partizan, to su dva kluba koji se sprijateljili, srpski Partizan i PAOK, tako da imaju neke bluze, tako to što naši vole, tako da uzimaju. Olimpik Beach je onako dobro, Paralije nije baš najbolja plaža, a najbolja plaža je ispod Olimpa, Plakali Toporu. Olimpik plaža već godinama unazad posjeduje plavu zastavicu. To znači da ima čistu i bistru vodu, a plaža je sigurna i obezbeđena. Ovo malo mirno i ušuškano mesto ima odličnu klimu, s obzirom da se nalazi u blizini planine Olimp, a i predstavlja idealnu destinaciju za porodični odmor.